koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Poštovani gledalci, dobar dan. Današnji gost emisije Balkanskom ulicom je pre svega čovek kojeg mnogo poštujem, jer je džentlmen, zato što je posvećen otac, divan prijatelj, ali on je i pilot, on je i glumac, on je i fudbaler, on je vrhunski voditelj i danas u studiju uživaćete u životnoj priči Milana Kalanića. Izvoli, Milane. Šta to stalno izvlači iz sećanja? Zlato obojen dan, kada smo se prvi put poljubili, ti i ja. Slučajni svedoci naše ljubavi, dok od kuca sad poruke na zidu pune nežnosti. Završen dan da ljubavi, kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe da dva, tri minuta da mislim na tebe, pre odlaska u večiti mrak. Hoću Hvala, Mirna, hvala. Kalanić, molim. Ovo je ženska pesma, a ti si je birao. Pa, zašto? Za mene ova pesma remek delo, nema veze što je ženska. Smiri se, šta ti je? Ne mogu tamo, gde? Deco! Sedi na stolicu, bre! Ajde, sedi tamo! Ajde, bre, se me parkiraš ovde 15 minuta ko ti đavo, kao sam kombajn. Ti nemaš svoj deo grada. Ti se seljakao nešto po Beogradu. Ili imaš svoj... Ja sam od uvek tako, od detinjstva. Desi se sve... Tek sa 14-15 godina smo se uselili u našu kuću, koja je posle bila kuća u kojoj smo živjeli dugo do trenutka kad se nisam oženio. Te 14. godine, znači svugde smo živjeli po godinu, dve dana, tri najviše. Tako da sam ja dete svih krajeva, ali nekako najduži period i najlepši mi je bio u Majke Vrosime. I tad smo išli u, išao sam u Drinku Pavlović, školu osnovnu koja je, ne znam danas kakva je, ali tad je bila baš elitna škola. I dala je onako mnogo poznatih. I kakav si bio đak? Bio sam u osnovnoj školi odličan đak. Odličan đak? Odličan đak i bilo mi je prilično lako da budem odličan đak. Pritom sam stizao sve, bio sam i izlazio i išao i igrao fudbal. Znači nisam bio onaj štreber, naprotiv, ali... Nekako, stvarno, u osnovnoj školi mi je to sve išlo lako. A srednja? E, u srednjoj školi sam već bio... Ti si išao u srednju... U Drapšin. Pa zašto sam ja od uvek hteo da budem... Moje najveće ljubav je letenje. Ja sam hteo da budem pilot. Ja sam sve usmerio ka tom pravcu. Sve ovo posle što je došlo i gluma i voditeljstvo je došlo slučajno. Moji roditelji su imali puno prijatelja pilota i stjuardesa. Baš dobri. Kuma moje mame je bila stjuardesa. Ja sam ovdje gledao kako oni žive, taj njihov život. To ti se dopalo. To je bio vrhunski život. Pa slično kao glumci. Pa da, ali zaista, to je bio vrhunski život. Letenje, piloti okruženi ženama, stjuardesama, putuju, dobro zarađuju u to vreme, mislim kao i sad, piloti uvek dobro zarađuju.
I kad si upisivao pilotsku akademiju, nisu te pitali šta misliš o ženama, već su te pitali vjerojatno matematiku i to. Da, da. Ali dobro, znaš šta, moraš preko trnja do onog što... Sjećaš tog dana kad si diplomirao i stvarno postao pilot? Kako da se ne sjećam? Pa to je bio jedan od najsrećnijih dana u mom životu kad sam ja mislio da je da sve ide ovaj tim pravcem i putem kojim sam ja zacrtao. Međutim, 95. situacija takva kakva je, ne mogu da se zaposlim, JAT je ono na izdisaju, nema prilike, morao sam onda u inostranstvo ili da krenem sve iz početka. Sticajem okolnosti, otvorila se tada prvi put ovaj... Prvi put privatna, jer ja sam tad već imao 23-4 godine, 95. Već sam bio mator za FDU, ali nisam ni razmišljao ovaj, na tu temu i ovaj, otvori se ta privatna akademija, neki mi prijatelji nagovore, ajde sad, ne čekaš, nema letenja, ovo ono, probaj, od uvek si to voleo. Ja sam stvarno voleo, ali sam voleo glumu na taj način što sam išao u pozorište. Aha. Ja sam stvarno, to je možda neverovatna stvar, ja sećam, završi se, kad idem popodne u školu, završi se posljednji čas, ja uzmem novine, pogledam šta ima i odem samo u pozorište. Aha. To sam vrlo često radio. Šta se ovdje dešava? Ali čekaj, sam voleo pozorište kao gledalac. Mnogi ljudi su imali tih godina, 92, 3, 4, 5, završio si fakultet, nemaš posla, ili su sankcije, ili je plata 3 marke, ili potpuna katastrofa. I svako je na svoj način to preživljavao. Ti u tom momentu želeo si da budeš pilot, diplomirao si i na biro rada. Pa, si bio očajan, besan. Bio sam nesrećan jako. Gledaj, 23 godine, završio sam pilotsku akademiju. Pritom sam bio kao i za... Sad, ali zaista sve u životu što sam radio, ja radim, dam sve od sebe i radim dosta uspešno. Ja sam takav i u letenju bio. Uh-huh. Zaista sam bio ono što se kaže, što kažu ovi piloti, imao sam ruku za letenje. Jedan instruktor moj mi je na akademiji rekao, pošto sam ja uvijek bio privatno takav kakav sam bio. Ja sam je na pilotskoj akademiji bio ovaj neko ko je važio za neko ko pravi tako. Eto. Ovaj, glupost. Glupost je atmosfera. Dobro. Recimo to jednostavno. I meni je jedan instruktor rekao, kaže ti, ja sam sve imao super ocene i ocene, ovaj, opise ovaj, letenja od instruktora, sve super. Ali mi je on rekao, i vidi, ti to sve što radiš i ti si odličan pilot, ali radiš sa malim prstom. Ne trudiš. Ti kaže malo da si bio zbiljniji. Malo još da si uložio svog truda. Ti bi bio najbolji student ove akademije koji je ikad bio. Stvarno? To mi je rekao, znači, instruktor jedan. Nema veze da li je to tačno ili ne, ali je to ovaj, meni bio jedan od najvećih komplimenata koji sam ikada dobio u životu. Ja kad sam to završio, ja sam jedva čekao da... Znaš, ono, 23 godine... Znaš šta, kad kažeš sa 23 godine, ja sam pilot. Mislim, to je... Ja i sad kad bi krenuo da letim opet, kažem, ja sam pilot, ja bi se očio i vratno bi svi ljudi, čekaj, voziš... Ja danas kad kažem, ja znam da vozim avion, meni, čekaj, znaš da voziš avion, ko ne zna. A znaš ti sa 23 godine kad kažeš ljudi, ja vozim avion. Upis na glumu u klasi Ivana Bekjareva. Oni su svi već pokušavali na FDU, mnogo od njih su bili na užem izboru na FDU, znači falile su nijanse da budu primljeni. I onda su pokušali, ovaj, kad se otvorila ova privatna akademija, pokušali tu. I oni su već svi otprilike znali šta je to gluma, šta je... Ja sam pao s Marsa. Što ti rekao Bekjarev? Znači to je... Pa kraj Bekjarev mi je... Sećam se, posle jedno 3-4 mjeseca rekao, pošto sam ja tu tako dolazio, onda sam, mene su interesovali tu hiljadu drugih stvari, onda sam, sećam se, jedan put donosio neke, ovaj, drug, prijatelja moj je donao neke jakne, imao je puno jakni za prodavanje, ovaj, ja sam onda donao jedan put neke jakne na pred čas da pomogne, rekao, ko će da kupi. Onda je Bekjarev to gledao i rekao mi je, slušaj, pod hitno da se, ovaj, odlučiš da li hoćeš da budeš švercer ili glumac. Jer, kaže, gluma je ozbiljna stvar, ti si... Ali ja sam stvarno, znači... Znaš, ono, gledaš vežbe, ja prvi put vidim to u životu, nisam znao ni šta je, ni... Kad sam trebao da spremam, nisam znao šta da... I eto, to je tako krenulo. I naravno, mene je gluma uzimala pod svoje.
I nikad neću da zaboravim Toma Kuruzović, za sve one koji možda ne znaju, čuveni misirac iz Otpisanih. Jeste. On je bio na našem ispitu posle prve godine. I sećam se, sreli smo se negde u gradu i on mi je prišao i rekao, samo da ti kažem nešto, dečko, gledao sam vaš ispit. I ja kažem da. I on kaže, reću ti sad iskreno jednu stvar. Na tom ispitu ti si bio na ovom nivou. Tvoji drugari svi su bili na ovom nivou. Aha. Ali, jednu stvar da ti kažem, ono što sam ja vidio i što je po meni očigledno bilo. Oni su sad na ovom nivou, ti si na ovom. Ali njihov domet je dovde, a tvoj domet je ovde. Tako da nemoj uopšte da padaš u depresiju. Na kraju krajeva jedan pesnik je lepo rekao... O, brate, brate, ako ti počneš da citiraš pisce, mi odosmo u k***ac, brate, majte ljudi. Aj, sedi tu i da slušaš, da naučiš nešto. Ne, serio! Koju si drugu pesmu naručio? Rekao sam, recimo, Vladu Divljana, rekao sam Bajagu. A čekao sam neki novi dan i čekao sam neku toplu noć. Čekao sam proleće da me odnese. I čekao sam da sa neba padneš ti i baš na tome mestu budem ja. Čekao sam ko zna šta da me odnese. Odnesi me, ponesi me, povedi me. Jao, lep ti izbor, Kalanić. Pa jeste, ovo isto, prvo Vladu Divljana, mnogo volim i obožavam, jedan od posljednjih romantika rock'n'rolla. A ovo mi je, pa možda i najomiljenije njegova pesma, ali ja ću da kažem među dve, ali možda i najomiljenije. Kad si napunio 18 godina, da li si pravio žurku, da li si se veselio, da li to bio važan moment u tvojom životu ili se ne sećaš? Pa jesam, jesam, pravio sam žurku. Ali sam dve žurke koje se sećam, koje su bile mnogo veće i koje su onako ostavile, to je Ispraćaj moju vojsku i žurka za 30. rođendan. Čekaj, Ispraćaj vojsku, gde si išao u vojsku? Pa išao sam, to je jedna priča, moram jedan uvod da napravim ako nemaš ništa protiv. Ja sam u vojsku otišao 1991. u septembru. Baš divna godina za odlazak. Da, da, u najgore vreme. Ti majka preživela? Pa vrlo, vrlo, vrlo teško, vrlo teško, vrlo stresno. Ja sam svoju vojsku mnogo teško proživio. Ne sad zbog toga što sam bio u vreme rata u vojsci, nego ja bi je proživio teško i u mirnodopskim uslovima, jer ja jednostavno nisam čovjek za vojsku, nisam senzibilitet za to. Ja sam u vojsku otišao 1991. u septembru, pošto sam ja trebao da idem u pilotsku akademiju, ja nisam upisao ni jedan fakultet, pilotsku akademiju još nisam upisao. A da bi upisao u pilotsku akademiju, jedan od uslova je da imaš završenu vojsku, pošto u to vreme je vojska bila obavezna i računalo se, ako nisi sposoban za vojsku, s tobom nešto nije u redu, ne možeš da budeš ni da leti. Svi su u to vreme bežali iz vojske, ali svi. Pritom, ja sa 18 godina izgledam kao da imam 13. Ja prvo sam sa mamom i tatom pričao, sa roditeljem, rekao sam, vidite ljudi, hoću što pre da završim vojsku zbog pilotske akademije, idem da se prijavim dobrovoljno. Oni su... Zbog svega toga, zbog te moje želje, bez obzira na situaciju, rekli su, vidi, idi, idi, prijavi se, ako je to tvoj put, ako želiš. Ja kajem, hoću što pre akademiju da upišem, hoću završim to, idem da upišem vojsku. Ja sam otišao u vojni odsek, sećam se, pust vojni odsek, nigde nikog. Gledam na sve strane, u jednu trenutku pojavljaju se žena jedna, gledam, ako kaže, sine, reci. Ja kajem, dobar dan, hoću da imam vojsku. Ona me gleda ovako, kaže, jesi ti dobio poziv za vojsku? Ja kažem, ne, došao sam da se prijavim, hoću da idem. Čekaj za trenutak, ode negde, vraća se sa još tri žene. I njih četiri dolaze ovako, kaže, sine, jesi ti normalno, koliko imaš godina? Pa rekao, imam 18. Pa kaže, nisi dobio vojsku? Ne.
beži bre, dete, odavde si norma. Pa kaže, svi beže, niko neće u vojsku, ti dolaziš da si, gde ćeš sad u vojsku, beže odavde. Kajem, ljudi, molim vas, hoću u vojsku da idem, šta vam je? I one se gledaju, kaže, pa da, ovo, kaže, nismo doživjela još. I kaže, dobro, ajde, pošto želiš, došla da se prijaviš sa mnom, ajde, sad ćemo ti dati da biraš. I daju mi tamo nekih 7-8 vojnih pošti, gde hoćeš da ideš? Nije, ja kažem, ili ima Beograd? E, pa nema, kaže, Beograd, ne možemo Beograd da ti ponudimo. I ja gledam tamo, vidim Sombor i rekao, ajde, hoću da idem u Sombor, nekako mi je bilo. I odem u Sombor, bio sam zbog svega toga, zbog srednje škole koju sam završio vazduhoplovni smer, bio sam plavac, kao što si vidjela na ovoj jednoj slici, i odem u Sombor. I zato se sećam tog, recimo, ispraća, to sam ti rekao, nikad neću zaboraviti scenu, pustili su Nedelju, pesmu Nedelja, koja same reči idu, Nedelja, svi ste tu, a mene s vama nema, ja sutradan idem u vojsku i sećam se te slike. Moj otac, majka, brat moj zagrljeni, ovako svi, i ne zna se ko više plače. Ali ne zna se ko više plače. Ne sad, to nisu ono suze, ideš u vojsku pa suze, ono, sinam, to su nekad i suze na dosnice. Nego ja bukvalno ljudi idem, pa da je eto tako na neki način da kažem u rat. I eto, ispade da sam ja bio i dobrovoljac. Naravno, pošteno da kažem, ne iz patriotskih razloga, ali sve jedno, ja imam i to, tu stvar iza sebe, ja mogu da kažem, ja sam bio dobrovoljac. Jesi. Nevena Mladenović je tu, ona priprema jedan deo emisije koji govori o tome šta se sve lepo ili manje lepo ili ono što ne valja dešavalo baš te godine kada je gost napunio 18 godina postao punoletan. To je zato što je Balkanskom ulicom postao punoletna emisija. Bila 90-a. 90-a, znači kao što ste rekli, rat, vesti, sve koje su počinjale, ko se ocepio, ko se sprema za ocepljenje. Evo sad ćemo videti. Spomenka Jović. Počinje izborno ćutanje u oči više stranačkih izbora u Srbiji. Može malo jače nečem. Upravo zbog toga, danas, kada nas od izbora deli oko 48 časova, beležimo intenzivnu više stranačku aktivnost. Ja mislim da svi drugi ljudi imaju biografije sve mene. Kada sam trenutno u zatvoru zbog organizovanja demonstracija pred Skupštinom Jugoslavije. Glazba koja je možda za nekog izgledala kao sedam tih za sve ono što se rešava. Utakmica, Crvena zvezda, Dinamo, koja je na neki način prema istoričarima iz Hrvatske značila i raspad više Jugoslavije. Jer su se dogodili neredi i tada su izašla ova velika hita. Elton John. Da, Elton John i George Michael. A kod nas su spotove izbacivali Vesna Zmijanac, Brena, Zdravko Čolić. Jesu tad bili još mladi? Jes. Ovo je, znači... Si bio glavni frajer na žurkama, Milano? Nisam. Kako bre nisi? Pa nisam, zato što... E, ovo je strašna pesma bila. Čisto ne shvatali. Jest. Ovo ga se sećaš isto. Kako se ne sećam? A te sledeće godine kad sam otišao u vojsku, dalje to iz te godine pesma, ali znam da se ono vrtela non stop na razglasu kad smo imali u kasarni April u Beogradu. April u Beogradu. E sad ne znam... Tamba Lamba Brena. Aha. Brena. Si pisao ljubavna pisma dok si bio ovaj? Nisam. Nisi imao kome? Pa nisam imao kome tada, ali sam i ja vrlo redko i pisao pisma. Si napisao ikad ljubavna pisma? Možda u osnovu. Ja, sećaš se serije. Moja omiljena. Ljubavna Beverly Hills 90. Da li se sećaš? Bože, vidi ga, Brandon. Bože, Brandon. Toliko sam ga volela. Jest. Baš su ga volela. Ona me nervirala. Hvala, Nevena. Hvala, Nevena. Teške godine, 90-91. Ja sećam 91. da sam počela da radim na Studiju B. Jedan od mojih prvih zadataka
živa emisija i treba da pričamo o tome šta se dešava u Beogradu. I urednik dolazi i kaže čitaj ovo. A čitala sam, počeo rat u Sloveniji, čitala sam spiskove ko sve prelazi granicu, ko je ranjen, ko je stradao i tako dalje. Reci mi, mama i tata, čime se bave? Niko od njih, ni umetnik, ni pilot, jel tako? Niko od njih nije ni umetnik, ni javna ličnost, ali ja sam imao tu sreću da su moji roditelji su Beograđani, rođeni Beograđani. I moj, znaš ono, kad se pominje često reč duh Beograda, ono što je duh Beograda, u najpozitivnijem smislu, za kojim su mnogi nostalgični danas i kažu, mnogi tvrde da se izgubio. Moji roditelji su bili jedni od glavnih Neymara tog duha Beograda. I ja sam ponosan na to što, recimo, jedni od velikih prijatelja, najboljih prijatelja mog oca su Prele, Dragan Nikolić. I tako ti ljudi koji važe, a oni su o mom ocu predamnom i meni, a i drugim ljudima pričali ne sve najbolje, nego on je bio neko koje, od koga su oni maltene učili i skidali fazone. I to je ta crta koju smo nasledili i brat moj i ja. Pogotovo, ja sam u mojoj familiji, ja bih rekao, najmanje duhovit. Stvarno? Da, da. Znači, moj otac, moj brat, oni su... Ali dobro, ja sam sad neke druge stvari pokupio koje oni nemaju, ali odrastao sam, moja majka isto, sve to samo ženska varijanta i onda nije ni čudo što je sve to tako ispalo. Ideš inače u kafane? Dertuješ, lumpuješ, naručuješ pesme, piješ lišta, ti si sportista. Ne, ne pijem ništa, ne pušim, ne pijem. To znam. Ne pijem kafu, to nikad u životu nisam radio. Ali se u kafani provedem, ne u kafani, u izlasku se provedem uvek fenomenalno. Da, deluje kao i da pije i puši, ali ne, on samo pere. Znaš koliko mi se puta u životu desilo da mi neko priđe i kaže, a ua si se ti napio. Ja gledam, kažem, razvalio sam se. A kap alkohol, zato što meni nikad nije trebao alkohol da se opustim. To nikad mi nije prijao. Ja ne pijem ne zato što nešto pazim, nego mi nikad alkohol nije prijao, kao ni cigara. I meni u principu nikad nije jasno kako ljudi počnu da puše i da piju, jer niko ne može da me ubedi da prva cigara i prvi onaj gutljaj alkohola prijaju. To niko ne može da me ubedi. Danas prvi put u Balkanskoj ulici iza kamera su tri žene kamermana. To se ne dešava, to se nikad nije desilo. Ali zato smo ovako lepi u kadru. Zato si ti došao u plavoj haljini, kao da si znao. Ajde sad da su njih tri umesti iza kamera u kafani, koju pesmu bi naručio? Pa, ovu koju uvek naručujem prvu. Džeja. Od Džeja Violino, moja vila. Ajde, Mirna, znam da nije tvoj fah, ali probaj. Ajde, probat ćemo nešto. Hoće da ti pomognem? Ajde. A? Ajde. Mislim, ja nisam, ovde kod tebe su bili gosti koji su vrhunski pevači, iako nisu recimo pevači, ali, na primjer, Milan Vasić. Ali ja nisam neki pevač, ali potrudit ću se da ne kvarim mnogo. Ajde. Ali da pomognem. Ženski tonalitet je, pazi. Ženski? Da. Nema veze, snaći ćete. Ajde, vidjet ćemo. Ajde. Pomoću ti samo... A, bravo. Mirna, ali mirno možeš i ove muške pesme da peveš. Gde ste se dogovorili? Dogovorili smo se u... Neću da ti kažem. Ha, ne moraš, pitaću je mobilu.
Ova emisija ove godine, kada se obeležava to punoletstvo emisije, ja u emisijama volim da pustim kratki insert iz emisije gde je gost bio neko koji je obeležio naše živote, a nije nažalost među nama. Ovoga puta izabrala sam nekako posećaju Josif Tatić. Strašno sreće što ste pristali na intervju. A što ne volite intervjua? Pa, nemam ništa protiv intervjua, volim da ih čitam, ali ne volim da pričam o sebi ljudima koji ne poznajem. Sada, ovaj auditorijum koji me gledate, su ljudi koji ja ne znam, oni znaju mene, pa me onda sramota što sam. Nemojte sramota. Ako budem nešto pričao o sebi lepo, ispriča da se hvalim, a ružno sebi neću da pričam, normalno sam poludeo. Eto, zato ne volim intervjua. Više tako, lepo. Lepo. Lepo se vam. Ali pamtim, ružno se trudim da munjevito zaboravim. Ono, gumice i brisanje. Pobogusno. Volao si Josipa Tatića? Voleo sam ga, i upoznao sam ga, ali nismo imali prilike da se družimo. Nažalost, Josip Tatić je jedan od omiljenih glumaca među kolegama. Zato što je bio divan čovjek. Divan čovjek i nenormalno duhovit. Nenormalno duhovit. Ja sam slušao puno priča, anegdota vezano za njega. To je plakanje od smeha. Kad pogledaš život iza sebe, je sve bilo onako, osim to da si postao glumac, umjesto da voziš pilote, avione i tako dalje, postoji nešto što ti sad nedostaje, a baš si želeo? Pa eto, kažeš, osim toga, pa znaš šta, ne mogu da... Ja sam... Moja, u stvari, prva, najveća ljubav i to je bilo fudbal, branjenje. Dobro, i sad braniš. Ali sad sam teo da kažem... Ajde, pohvali se. To je možda što nisam osjetio nikad fudbal na vrhunskom nivou. Aha, to. Ali sam, da, i dan dana... Ja evo sad, rekli smo za 3 godine, 50 godina, znači imam 47 godina, ja evo i dan danas branim u prvoj Beogradskoj ligi, ali ne za veterane. Nego? Branim seniorsku prvu Beogradsku ligu. Stvarno? Da, i to moram da kažem... Za koji klub? Za Poštar. I to moram da kažem... Za klub Poštar, dobro. I to moram da kažem vrlo uspešno. Evo, 9 utakmica sam branio bez primljenog gola i sad na 10. sam primio go, iako je bila jedna od lakših utakmica. Dobili smo inače 6-1 i to iz penala primim go. Ali eto, napravio sam taj jedan niz od 9 utakmica i prvi smo na tabeli. Znači, vi koji volite Milana, možete da dođete gledati utakmice Poštara, informišite se. Vi koji ste u dijaspori, to sam isto imala prilike da te gledam. Sale su pune, ovacije, strašno je emotivno kad igrate u inostranstvu. Da ćete uskoro gledati? Dijaspora voli kad dođu ljudi iz Srbije, to je normalno. A moram da priznam da sam ja jedan od omiljenih, tako da kažem. Vole. Kad dođem, eto, kad smo već kod toga, mogu da najavim da smo 6. i 7. decembra u Švajcarskoj, 6. u Cirihu, 7. u Bernu, sa predstavom Idealna polovina. Fenomenalna predstava. Koju si gledala. Jeste, Olga. Gledala sam vas više puta i u Beogradu i u Beču kad ste gostovali. Olga Odanović, Vučić Perović, Anja Mandić. U Zvezdara teatru, da li te i dalje mogu vidjeti? Ne. U Zvezdara teatru sam igrao samo jednu predstavu, to je Ljubavnik velikog stila sa, između ostalog, pokojnim i Miloradom Mandićem Andom i Janošom Totom, sa mojim kumom Srđan Jovanovićem, Anjom Mandić, Katarinom Žutić. To je predstava koju sam gledala nekoliko puta. To je jedna od... Kultna predstava. Kultna predstava. To je zaista kultna predstava. I niste mogli, niste želeli dalje da idete. I kad je Manda, nažalost, kad nas je napustio, jednostavno, to bez Mande ne bi bilo. Nekako niko od nas nije mogao da zamisli to da igra bez Mande. Ali ja sam, tako kažem, ajde, relativno malo predstava odigrao, ali sve predstave koje sam odigrao su ostavili neki veliki trag. I svaka moja predstava koju sam odigrao, odigrana je minimum 100 puta. Nijednu predstavu nisam odigrao, a da je propala. Ova emisija kraće nego što je potrebno za ovu vrstu priče. Pa moram polako da završim. Trenutak najveće sreće. Molim? Trenutak najveće sreće u životu.
Pa sigurno Teja i Vuk. Ali, evo, mislim, to će svaki roditelj da kaže, ali zaista ja to govorim ne zato što je sad glupo da kažeš nešto drugo ili zato što je to sad kao u redu reći, nego zaista ja se sećam kad se Teja rodila, to mi ajde prvo dete, to ako mi dozvoliš što da kažem. Ja zaista kad se Teja rodila, imala je sat vremena ili dva sata, izašla je babica da mi je pokaže samo na dve sekunde. I znači iznositi neko malo stvorenje ovako, pokazuje ti i ti ničim izazvano osjetiš neograničenu ludačku ljubav, znači ljubav koju to, eto, to samo nešto se pojavilo i ti si bez ikakvog povoda, samo zato što je to nešto tvoje, ti si osjetio, ja taj osjećaj, ja sam se prepao tog osjećaja. To je toliko kod mene bilo snažno i jako kad sam je, evo i sad, kad se setim toga, dođe mi da, i to je mi bilo nešto da sam se, ja stvarno sam se iskreno uplašio tog osjećaja. Ali naravno, od tog trenutka moj život je dobio sasvim neki drugi smisao i to. I onda zaista, kad me pitaš trenuci najveće sreće, Teja i Vuk. Jesi tolerantniji prema Vuku ili prema Teji? Prema Vuku. Nećeš verovati, muškarac, ali prema Vuku. Pa zašto je Teja đavo u telu anđela? Aha. A Vuk je maslačak u svakom pogledu. Aha. I onda ova zna da se, ona se nosi sa svim i prema njoj ne trebaš da budeš tolerantan. Ona je, što ne znam da li je dobro, da li će bolje proći u životu zbog toga ili lošije, ali Vuk je jedan mali moj maslačak. Dobro, a trenutak tuge? Kad sam prvi put, recimo, to je kad mi je brat od ujaka s kojim sam bio mnogo blizak, jer mi smo inače mnogo bliski bili svi braća od tetaka, ujaka i tako. Brat od ujaka mi je, nažalost, umro sa 24 godine, bolest srca i nije jednostavno to mogao. I to je prvi put kad sam osjetio, onako kad su mi javili, kad stvarno, mislim, ne treba ni puno pričati o tome, ali eto ti trenuci i naravno kad ti odlaze Manda, kad je otišao, bio sam jako. Vi ste bili bliski jako. Da, jako, jako nesrećen. Baš sam bio, to je baš bilo onako nenormalno da se dešava. I to jeste velika tuga za celu kulturu ove zemlje. Milane, mnogo ti hvala što si bio gost emisije Balkanskom ulicom. Vesna, mnogo tebi hvala. Ti jesi rođeni Beograđanin i nisi neko koji je došao Balkanskom u Beograd, ali ja sam bila svedok mnogo puta. Ti jesi rođeni Beograđanin koji vrlo često ode niz Balkansku ulicu i donese taj Beograd nekim našim ljudima u Kanadi, Americi, Evropi, Australiji i to ja jako poštujem, a i oni. Pesma za kraj, Bajaga. Sad nemoj ništa da mi govoriš, prepoznaću što god da pomisliš. Večeras samo nemoj da mene voliš, preboleću što god da učiniš. Učinit ću ti sve što poželiš. Večeras samo nemoj da me ostaviš. Od koga si se ti to sakrila? U meni čitav svet se rasipa. Od kada tebe volim, pamet ne sluša. Da li šta može da se sakrije po licu kad se svetlost prolije?